Idemo na Joker pitanje. Dobre. Lala. Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan kviz. Kao što znate, u ovom kvizu ne postoji nagrada za pobednika, već kazna za gubitnika, koja je kazna, to ćete saznati na kraju. I kviz se kao i svi prethodni sastoji iz dve runde, u prvoj ćete imati ponuđene odgovore, a u drugoj poen dobija onaj ko bude bio bliži tačnom odgovoru. Pitanje broj 1. U kojoj od ovih država se nalazi najstariji hotel na svetu? Francuska, Japan, Egipat ili Irak? Egipat. Irak. Egipat, garant. Egipat. Irak. Tačan odgovor je Japan. Okej. Okay. Da, ja sam bila u fazonu, aha, stara civilizacija, kao Japan i ne gledam uopšte. Bilo. Hotel postoji već 705 godina i već 52 generacije iste porodice ga drži. Ha. To je, znači, dušu dao za tipa ona haunted hotela, znaš? Pitanje broj 2. Koji je jedini bend na svetu koji je svirao na svih 7 kontinenata? Rolling Stones, U2, Metallica ili Queen? U2, ne znam. Metallica. A U2. Metallica ne vera neko mi prviš. Ali ludi, brate, 100% su ga svirao. Pojma, ne. Ovo sam negde počitala, majke mi. I sad što ja već pojma, mislim da je, kako si krenula da čitaš, mislim da je sve od ovog. Ja ću kažem... I ja ću joj kažem YouTube. Tačan odgovor je Metallica. Damn it! Pitanje broj 3. Kome od ovih ljudi se nije svidela škola svoje dece, pa je otvorio svoju? Elon Musk, Bill Gates, Tom Cruise ili Michael Jackson? No, wow. Kao sam mislio, ovaj naš tu pod match button. Da. Brate, meni neko to zvuči kao Elon Musk, njemu šta god da se ne sviđa, on prepravi, sad kopa tunel čovjek zato što nije, ne može ponese gužbu u saobraćaju. Elon Musk. Bill Gates. Bill Gates, on ja mislim da nije. Jeste on pun para, on boli ga ovo. Tom Cruise moj, konačno. Ja bi Elon Musk. Ili kako god da se to zapravo čita, Elon Musk. Tačan odgovor je Elon Musk. Nije. Ne. Okej. Okay. Kakav čovjek, vete. Šta god mu se sviđa, morate da prepravi, gospodin. Pitanje broj 4. Koji od ovih umetnika je prodao samo jednu sliku dok je bio živ? Pablo Picasso, Vincent van Gogh, Leonardo da Vinci ili Claude Monet? Gogh van. Claude Monet, ajde, trebatno zašto im si tako rekao. Ja ću kažem Pablo Picasso. Van Gogh. Tačan odgovor je Van Gogh. To ste neshvaćeni geniji. Da. Pitanje broj 5. Koje je boje zalazak sunca na Marsu? Plave, crvene, žute ili zelene? Zelene. Pa crvene, brate, ja mislim da je, jer kako... Moguće, baš crvene. Crveno i žuta, brate, ono, ne verujem da je... Da, bre, crvene. Ne znam, nikad nisam bio. Žuta, ne verujem. Vjerovatno ovo što imam najmanje logike, ili plavo ili zeleno. Aha. Ali, pošto je ona crvena planeta, plava. Ostao da kažem plave, vrati. To je to plavo, pa delimo po plavo. Ne, ali plave, vrati, ali stvarno se dao da kažem plave. Tačan odgovor je plave. A te znam da kažem, nema šanse. A zamislio sam svaku boju sunca i onako ful mi bila plava, ali kao ću kažem zeleno, možda šta znam. Idemo na drugu rundu. Pitanje broj 1. Koliko novca godišnje izgubi popularni lanac supermarketa Walmart od posljedica krađe kupaca? To oni debeli u kolica, oni potrebaju samo izveze vredi gazova. Šta prodaje Walmart? To pa to je ko Maxi, imate sve prodaju. A deo Americi? Da, zato ti kažem debeli izveze. A... 20 miliona dolara. Znači nam predstavu, bukvalno nam predstavu. Ja sam htio da kažem 50.000 dolara. Brate, šta znam, 500 miliona. Sam rekao da. Milijarda. No i bude 360.000.
Tačan odgovor je... 2 milijarde. 3 milijarde dolara. Pa gdje ima obezbeđenje, toliki market i koliko ima debeljana tamo, ne može... Da, ja, kako će on pobegne? Ne možda ubaci u tipa, uključi nitro na ona kolica. Moguća. Pitanje broj 2. Koliko gradova je Aleksandar Veliki nazvao po sebi? Po Tito vidio njega, brate. Znam li bio egomanijak s te strane? 152 grada. Ne baš to. Veliki je stajač. 10. Teo sam ja da kažem 10, ali reći ću 12. 30. Ja ću kažem 30. Tačan odgovor je 70. Bote, kakav čovjek, brate. I kako se zvalo, tipa, je imalo, ne znam, Aleksandrovci. Italijanski, Aleksandrija, ne znam. A pa znam Aleksandrija bilo, brate, ne znam kakvu glupu 70 kova. Ajde ti Aleksandrovac. Pitanje broj 3. Koliko stepenika ima u Eiffelovom tornju? Da li kažem prvi? Kaži, ali zanima da li možda se, da se penješ od dozdo ili tipa lift vodi do nekog pala? Ne, od dozdo se penješ na dole. Ma ne bi, oko debilijem ti da se gore na dole. Nego, da li na foru ima lift tipa do, ne znam, pretposlednjih sprata pa se može uspenjati. Pa, brate, ako stepenice, to je trik pitanje sad. Da, vi imaš i lift do nekle, ali mislim da mora da postoje kroz ceo stepenice i onda i lift možda stane na pola. To kao požarne stepenice, brate, to? 500. Smrtio da kažem 500 i nešto. Ti kaže 500 i nešto. 570 stepenika. 4350 stepenice. 4400, ajde, ja ću kažem više od tebe. I sad se pogodio, brate, ja? Tačan odgovor je 1665. Jaaa! Svaka čast onom ku broja. Ja sam... Sigurno da ima negdje zapisano. Pitanje broj 4. Koliko mostova se nalazi na reci Amazon? No. Jedan. Dva. A? Pa nemam pojma, brate, veliko reka, možda dve mega kođirani moste toko. Pa ti plivate ovdje i ovdje, kao svijem, plivajte, brate. Ti spavi se, velja, gradovinu i kine. Spravo se, ajde, ću kažemo dva, jedemo 10. Ja ću kažem... Ne. Kažem 20, brate. Tačan odgovor je 0. Htio sam da kažem 0, majke mi moje, zašto znam da je velika široka reka, brate. I rekao, aj ću kažem 2, brate, onda vam mi smravio da kao 2, evo te. Napravite na budalo. Idemo na poslednje pitanje. Koliko vremena je bilo potrebno Ernu Rubiku, tvorcu Rubikove kocke, da je reši? 3 dana, ja kažem. Ne. Mesec dana. Ujebame sad. Meni izbio sam ubeđen da će kažem manje. Gotovo, sad, sad je kritično i sad si rekao i nema da menjaš te. Lebe, sad kad mohnem pa se ubijem. Ja ću da kažem 15 dana. 3 dana. Tačan odgovor je mesec dana. Kad ti napraviš nešto, ne znaš potrebno. Da, ne znaš kako ga rešiš, to je to. Ujeva, ubode, sad se ovo, kako se zove, nije trik pitanje, nego Joker, trik pitanje. Koliko vremena je potrebno kako bi se odgledalo sve što je uradio Marvel Cinematic Universe? Odnosno, da bi se odgledali svi njihovi filmovi. Ja, brato, ni ne volim da gledam, ni ne gledam. Tako da nemam... Bez serija ili bez serija, samo film. Sad on tu ima neke... Cake, ali sve jedno ću predobiti. Pa i kaži ti ako hoće, pa ja razmišljam. Pa ne mogu, ja ne gledam, brate, to. Moraš ti da kažeš, pa ja da imam neku smernicu. Aha, 50 sati. Koliko? 50 sati. Da ti gledaš sve filmove, Marvelove? Da. Ja kažem 100 sati. Tačan odgovor je 6 dana, 15 sati i 41 minut. Bliži sam. Ili oko 160 sati. Petre, ti si gubitnik ovog kviza i sledi ti kazna. Majonez? Majonez prdio, brate, šta, pretim poližem, brate. Majonez. Ja bi se zadovoljio sam pojel majonez. Običan majonez, brate. Boš sve ovo odjednom ili... Prijetno, brate. Hvala. Sladoled nije. Nije sigurno. Puding nije, majonez. Mogu ja vodu da dobijem uz ovo, nikad nisam kusao samo.
Ja obožavam mene sarden kad bi se kusala samo. Nema vode i moraš sve da pojedeš. Au, ja postim danas. Baš danas je po... Majko, kako se uboli! Baš to je. Majko. Če je sutrak? Na beseda. To što ti... Ajde. Ful. Pa znam. Možda bi daš pjeskavicu uzvao. Što ne brate? Jel domaći? Hoće te ugojati sad pred letom. Hoće pred letom, to sam te da kažem sad. Je loše. Pa nije loše. Nije. Samo da je hladan bio bi možda bolji. Ovako, to se ugreo. Pa nije, pa radi ti je lakše. Dobre, a? Čak ti... Ostane neprijatno malo. Ej. Zato što kiselo ovo, znaš, onda... Loše, brat. Čim daš lebe domacke, brate. Znaš, da počeo guta kao ta blađaža. Aha. Ko plovka, ajde. Pa bez vode nema šanse ovo sve da pojede. Nije mi fora da bude ukusno i lepo. Te vike srećni nije bio ovom kvizu, brate. Nismo imamo nes dugo, brate. Cudem. Pa, brate, u odnosu na kučeću hranu ovom je, brate, zadovoljstvo da pojede. Viš kako malo čoveku treba da mu sniziš toleranciju na neprijatno. Čekala sam to raditi. Ti trebala me. Pa to gledam da ne bude malo ova činica ako ono sad progutam i krene. Od danas mrzim majonez. Gledali ste još jedan kviz na kanalu Cat Video. Ukoliko vam se dopao, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na naš kanal i pogledajte prethodni kviz ovde. I pišite vam u komentarima šta bi sljedeća kazna mogla da bude. Do sljedećeg puta. Bye. Bye.